Online nastava za učenike osnovnih i srednjih škola završava se krajem maja. Vreme za popravljanje i zaključivanje ocena za maturante srednjih škola je od 1. do 3. juna. Polaganje velike mature je od 4. do 6. juna. Mlađi srednjoškolci od 1. do 3. razreda ocene će popravljati posle maturanata. Kada je reč o učenicima osnovnih škola, đaci od 1. do 4. razreda neće morati u školu jer je izmenjen pravilnik o ocenjivanju. Za poslednji kvartal, kada su pratili nastavu na daljinu, ponuđeno je formativno ocenjivanje onoga što učenik može da uradi samostalno na daljinu. Profesori mogu modele koje su vežbali u toku nastave na daljinu da prevedu u brojčanu ocenu i time se dolazak u školu smanjuje na minimum. Učenici završnih razreda osnovne škole završni test imaće kako i planirano od 17. do 19. juna. Oni će 1. juna otići u školu da se registruju za maturu i donesu đačke knjižice i slike da se pečatiraju. Dobiće dva testa koje će uraditi kod kuće samostalno. Drugog dana deca donose dva rešena testa i u školi će raditi test iz matematike. Obavezna priprema za završni ispit u osnovnim školama počinje 6. juna. Subotom će biti organizovana online, a radnim danima deca će u malim grupama odlaziti u školu. Do male mature biće upis u škole za nadarene učenike. Visokoškolske ustanove počinju sa radom 15. maja uz poštovanje preventivnih mera. Online predavanja biće završena do kraja maja. Na pojedinim fakultetima biće održane praktične i laboratorijske vežbe, čiju će dinamiku definisati visokoškolske ustanove. Ispitni rokovi, počev od aprilskog, biće održani u sve mere zaštite. Studentski domovi dezinfikovani su i spremni za prijem studenata u manjem broju i sa preporukama u vezi sa COVID-19.